Zdravo svima i dobrodošli u novu lekciju. Danas ćemo pričati o price actionu. Šta je to price action, kakve su to formacije i kako možete da ga iskoristite u vašem tradingu, da ga ubacite u vaš trading plan. Ovo je takođe jedna od osnovnih stvari, nećemo još uvek da pravimo nikakvu konkretnu strategiju, ali je sve konkretnije i konkretnije kao onome da vam kaže da li su veće šanse da određeni valutni par ide gore, odnosno njegova cena ide gore ili dole. Pre svega, ja nisam finansijski savjetnik, ovo nisu nikakvi predlozi, savjeti, nemojte da me slušate. Forex je rizična industrija, možete da izgubite sav novac, nemojte da tradujete novcem koji nemate i još jednom ponavljam, ovo nisu nikakvi savjeti, ovo je čisto neko moje mišljenje koje ja iznosim. Sad, ako ste početnik, ja iskreno preporučuju da počnete od prve lekcije koju sam objavio, jer nema smisla baš ovde da počnete da gledate, jer postoje osnovnije stvari od ovoga. Ipak, i ovo nije nešto teško, ja ću gledati da ovaj klip da ne bude toliko dug i da ga formiram nekako da vam pokažem kako nešto treba da izgleda, jedna takva formacija i da nađemo jedan primer. Sad, o čemu ja ovde konkretno pričam? Kad sam ja pričao u prethodnim lekcijama, odnosno u lekciji o support i resistance zonama, ja sam pod price action mislio mesta gde se cena što više igrala, pojavljivala. Znači ja sam mislio da obuhvatimo što više price actiona, mislio sam evo ovde, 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 da ja to podignem na primjer gore, ne bi imalo smisla jer ovo ne obuhvatam, ova tri, nego samo ovo jedan. I onda to je bio razlog da spustimo ovo. I ja sam tu mislio price action pod tim, eto, gde se cena više pojavljivala. To nije u stvari price action, može da se koristi u tom kontekstu i često ćete čuti kada gledate neke druge klipove ili čitate neke knjige, ali price action kao price action su u stvari formacije koje se pojavljuju svaki dan na svim valutnim parovima, na svim time frame-ovima. Ne samo na valutnim parovima i na stocks i indeksima, ali mi se ovde fokusiramo na valutne parove. Sad, kao što sam rekao, ja ću vam pokazati jednu formaciju konkretnu, kako bi trebalo ono neka savršena formacija, a onda ću vam pokazati i neki primer. Gledat ću da ovo ne bude toliko dugačko, zato što ima par formacija koje želim da vam pokažem i još nešto što trebate da znate je da postoji puno klipova, puno PDF-ova koje možete pročitati na ovu temu, ima mali milion formacija, neke su po meni nepotrebne, neke ću čisto informativno da vam kažem, neke su bitnije i takođe postoji mnogo više uspešnih price action tradera nego tradera sa indikatorima i sličnim glupostima. Znači, indikatori su ok kao neki konflikt, kao neka potvrda, ali ne može da se traduje na osnovu toga, to sam još pričao u baš prvoj lekciji, u neke osnovne stvari u Forexu. Dok s druge strane price action je nešto što je napravilo u stvari puno uspešnih tradera, tako da ovo je nešto gde želite da potrošite više vremena i da lepo ovo proučite. I ono što je odlično je što imate puno materijala, naravno više na engleskom, ali zato sam tu ja da neke osnovne stvari vam prevedem i da vam pokažem šta znači. Ok, prva formacija o kojoj ćemo pričati je formacija double top ili double bottom. Sad, da napišem ovde, znači, double top je ova formacija. Znači, ovo je jedna double top formacija. Bitna stvar kod double top formacije je da se cena odbija od neke koordinate dva puta, zato se zove double, top zato što je ovde, znači kao top, double bottom je ovo samo inverzno, znači na dole. I to je još jedna bitna stvar koju trebate da znate da tržište ne samo valutnih parova nego i bilo čega, sve to ide simetrično, znači što postoji ovako, postoji i obrnuto na dole. Pričat ćemo o svim mogućim formacijama, trebate da znate da sve to može i inverzno, znači kao jedno ogledalo, ide i na dole i na gore. Tako da, na primjer, double bottom će izgledati ovako.
Cela poenta je da cena se odbija od jedne koordinate 2 puta. I šta vama govori ovo odbijanje 2 puta? Znači, ovo odbijanje u vidu nekog slova M, a ovo u vidu slova W, vam govori u prvom slučaju double top, znači cena se 2 puta odbila od jedne koordinate, veće su šanse da će nastaviti na dole. U drugom slučaju double bottom, ovo desno, da će nastaviti na gore. To je jedino što trebate da znate. Sad, kako ćete tačno tradovati ovo? Jedna od opcija je da čekate, pričali smo o retestu, pričali smo o break and retest, znači za resistance i support zone, da ako vidimo da je cena probila neku zonu, uvek čekamo da ponovo testira tu zonu. Ovaj ovde mali pad, znači malu korekciju cene, možemo da smatramo za jednu zonu, ne tako jako zato što je samo jedno metodo odrenota, ali može u nekom konkretnom slučaju, u realnom primjeru da bude više puta. U svakom slučaju možemo da ovo smatramo jednom zonom, zato sam i nacrtao, znači ovde, i onda kada probije na dole, mi vidimo, ok, ovde je formiran double top, znači, mislim da je ovde veće su šanse da ide na dole, sada ću samo da sačekam retest, znači sada da cena ode na gore, i ovde negde ću gledati da prodam. Stop loss ponovo zavisi, možemo da čekamo ovde neku reakciju u vidu nekih japanskih sveća o kojima ćemo kasnije pričati, može da se stavi i samo neki limit order, znači bez bilo kakvih potvrda, što je rizičnije, i ovde možemo da prodajemo. Ponovo kažem, zavisi stop loss gde ćemo da stavljamo, možemo iznad ove cele formacije, što je uglavnom veći stop loss, možemo da stavimo iznad formacije koju čekamo ovde, iznad neke potvrde, neku jaku sveću, na primjer, i tako dalje. Take profit ponovo zavisi negde na dole. To je sve nešto o čemu ćemo tek pričati nadalje. Cela poenta je ovo je double top, ovo je double bottom. Analogno ovome, za double bottom bi čekali da probije na gore, čekali bi ovde retest i onda bi ovde gledali da kupimo na gore. Ajde sad da vidimo, ovo je bilo malo duže objašnjenje, za ostale ću malo brže da objašnjavam, čisto da vidimo na realnom primjeru kako to izgleda. Sad, ja sam ovde našao jedan primjer, evo ga na primjer jedan double bottom. Evo, ovo je jedan double bottom. Evo. Znači, ovo je jedan odličan primjer double bottoma. Znači, na dole, mala korekcija, na dole, evo ovo je zona koja je 2 puta, znači, odbijena. Onda šta radi? Evo je ova korekcija. I šta radi? Evo, cena je probila ovu zonu, vraća se da ponovo testira, ovde znači neko vreme ostaje, ovo je bilo znači 2 ujutru, 3 ujutru, 6, 7 i tek u 8 ponovo dođe, zašto 8, ovo je funta, dolar, znači čekamo London session da bi bio veći voljum, vidimo i dole da je veći volumen, jednostavno više ordera, kako se kaže na srpskom, u svakom slučaju banke dolaze da i velike trejdove otvaraju i sad u stvari počinje pravo trejdovanje, ovde mi spavamo i evo na primjer 8 sati, 9 sati, vidimo odbijanje i cena ide na gore. I ovde je bio neki vaš potencijalan trade uz neke druge potvrde da ovde kupite sa nekim stop lossom, na primjer, ako je ovde bio maksimalno odbijanje, možda malo ovde ispod, take profit tu negde na gore, ponovo o tome ćemo naknadno pričati, ali ovo je zona gde gledate da kupite. Ajde da nađemo još, ovde je jedan primjer koji sam hteo da vam pokažem, mi smo pričali o double bottomu, double topu, postoji i triple bottom, triple top, to je samo još jedan dodatni, to je još jača formacija. Znači evo ovde na primjer, to je samo da 3 puta se to desi.
Znači 1, 2, 3. I evo, ovde se dešavaju te korekcije i evo šta se dešava. Ovo nije bio savršen break, ovaj ovde, ali evo, znači polako se cena vraća ovde pravi jedan jak potez na gore, ide na gore, ali evo kasnije se znači lepo vratila. Evo ovde, doduše ovo je bilo uveče, ovo je bila sve noć, ali evo ovde, znači 7 sati, 8, 9, ovde je jasna bila potvrda da će cena ići na gore, naravno na manjim time frame-ovima i tako dalje, ali o tome ćemo kasnije pričati. I ovde ste vi mogli da otvorite neku buy poziciju sa nekim stop lossovima, take profitima i tako dalje. Eto, to je znači double top i double bottom, ponovo kažem, to ide inverzno, evo ovo je jedna veća formacija, double top. Evo ovde znači, sad ono što je fora je što nije stiglo uopšte da probije na dole i da napravi retest, ali jeste otišlo ovde na dole, tako da vi možete, znači, možete da tradujete samo činjenicu da je došla cena do ovde i da pretpostavite da se formira double top i da onda ovde već tradujete na dole. A možete i kao što smo pričali do sada da čekate da probije na dole pa da napravi retest i na dole. To su dve opcije da ovo tradujete. Ponovo kažem, to će sve kasnije da se formira u jednu ozbiljnu strategiju, ovo je čisto informativno. Sledeća formacija koju sam želao da vam pokažem, samo ja da pogledam koja je po redu, ok, je pennants ili flags, zastave. Znači, cena ide ovako, znači na dole, onda počinje ovako da se, znači, postoji jak potez na dole se desio, onda počinje ovako malo da stagnira i onda nastavlja na dole. Cela poenta je da je ovo kao neka zastava. Znači, još ja ovo nisam najbolje nacrtao, ali ovo je kao neka zastava i onda mi čekamo da ovde probije. Ok, ponovo, kako mi ovo tradujemo? Mi nećemo da tradujemo da cena probije ovde, nego uvek čekamo na čekamo taj ponovni test. Tako da ono što bi ja radio je, čekao bi da ovde udari da ovde probije, pa onda bi čekao da ode ponovo gore, da testira ovu liniju i onda bi čekao i onda bi tu gledao da uđem u trade na dole. Sad ću pokušati da nađem jedan primer. Ovo će vjerojatno teže da mi ide jer niti ih ja toliko koristim, ali ok, dobro je da se zna. Evo možda ovo. Ovde je cena, znači, levo napravili potez na dole. Sad ovo nije baš zastava u toj savršenoj formi, ali evo ovde, znači, može da se napravi. Nije ovo savršen primer. Evo možda ovako nešto. Evo, ovako nešto, na primjer. Ponovo, nisu savršeni primjeri zato što ja iskreno vrlo retko nalazim ovo, prvo zato što mi oko nije naviknuto da gledam ove oblike, zašto ih ne tradujem, ne double top, bottom, nego ove zastave, ali dobro je da se zna. I evo šta se dešava, znači ovde ide sve pravi manje i manje oblike i onda ovde imamo jedan break i onda se vraća ovde na retest. Znači o ovome pričam, ovde break, ovde retest i ide na gore. Tako da to je znači još jedna formacija koju trebate da znate. Sledeća formacija je head and shoulders, znači samo mu ime kaže glava i ramena i to je ovakva formacija. Znači ovo su ramena, ovo ovde je glava i vrlo, vrlo intuitivno.
sad, ko je ovde poenta? Da vi čekate, odnosno šta bi ja radio, ja bi čekao da ovo ovde zona, kao što smo kod double top i double botoma označavali neke zone, ovde bi ja označio ovo kao zonu, ja bi čekao break na dole, znači probijanje na dole, i onda bi čekao da ponovo se vrati na retest, da ponovo testira cena, i onda bi ovde gledao da prodam. Još neke potvrde bi mi trebale i onda bih gledao da prodam, na primer, iznad ovoga da bude neki stop loss, na dole negde take profit, to sve zavisi, ali eto, to je jedna opcija. Isto tako, znači, um, ovo je inversed, znači kao okrenut, head and shoulders, i to bi, znači, bilo isto vrlo slično. Znači, to je, kao što sam rekao, sve to kao jedno ogledalo, šta se dešava na gore ide i na dole, i sad ćemo da pokušamo da nađemo neki dobar primer. Takođe, aha, evo ga odličan primer. Ovo što sam vam pokazao, znači kao triple bottom, u stvari može i kao head and shoulder, zato što ovi ovde wicks mu dođu kao malo duži nego ova dva, tako da ovo možda se klasifikuje i kao head and shoulders. Znači, evo ga ovde, potez na dole, pa korekcija, onda malo veći potez na dole, pa korekcija na gore, manji potez i onda ide na gore. Ponovo, znači, čekamo retest čega? Ove ovde zone. I to se i dešava ovde. I ja bi naravno tu, na primjer, gledao da kupim. Još neki primer, takođe, uopšte ne mora da bude ovaj head and shoulders, uopšte ne mora da bude ovako ispravan kao što sam ja nacrtao, znači može da bude i nekako iskrivljen, jednostavno u realnim primerima to uopšte neće da bude toliko savršeno kako ga ja sad crtam, ali ne. Evo, na primjer, ovo je jedan nesavršen primer. Evo, ovde znači ide na gore, pa korekciju u ceni, pa ide na gore, pa korekciju u ceni, doduše do ovde išla korekcija, pa onda ponovo manji potez i onda ide break na dole. I sad ovde, na primjer, nije isto, znači, samo sekund, znači ovde je niža korekcija nego ova. I onda ne mogu da nacrtam baš ovako, nego crtam liniju. Znači, crtam ovako neku liniju, na primjer. I onda čekam, znači, da se vrati i da testira ovu liniju. U ovom trenutku nije testirao, znači ovo jak potez na gore je bio i na kraju u stvari cena probila, znači ovaj kao neki trendline na dole i otešla u našem smeru. Ali eto, to je jedan nesavršen primer. U svakom slučaju hoću da kažem da u realnim situacijama biće mnogo više ovakvih nego baš ono savršeno kako vam ja budem pokazao. To je head and shoulders. I još jedna stvar koju sam hteo da vam pokažem, to je znači kutije konsolidacije. To je, ili vidjet ćete na engleskom da piše consolidation box, ili ako čitate knjigu Naked Forex, Last Kiss, kao zadnji poljubac. Sad, zašto zadnji poljubac? Tu se u stvari priča o ovom retestu kome ja konstantno govorim. Na primer, došla cena do ovde i onda počinje ovde da se stalno odbija, na primjer, od ovoga. Ne mora ovako savršeno, neće nikad ni biti, ali otprilike.
i onda odluči da probije u jednom smeru. Mi uvek čekamo da se vrati, odnosno ja bi uvek čekao da se vrati ovde i tek onda gledao da probije na gore. Da se odbije od ovoga i da ide na gore. Zašto se zove zadnji poljubac? Zato što je ovo ovde u stvari zadnji poljubac ove kao kutije koji mi tradujemo. Tako da, eto, last kiss, consolidation box, kutije konsolidacije, ovo se zove konsolidacija, znači kada tako ide gore, dole, gore, dole. To je nešto što se veoma često dešava i što je jedan veoma bitan oblik koji trebate da znate. E sad, da pokušam da nađem nešto tako. Na primer, možda bi ovo moglo ili ipak ne. Gledam neki savršen primer da nađem. Ali evo, ovo je jedan primer. Ovde, na primjer, nije došlo do retesta. Evo, ovo je, znači, otišla je na gore i onda ovde se napravila mala kutija konsolidacije, ovako gore-dole, i onda je probila, sad ja bi čekao da dođe na dole i onda da tradujem, znači da idem na neki buy, što se nije desilo, ali sad baš ovde ne mogu da nađem primer, možda da uzem neki drugi. Evo, ovo može isto da bude kao primer. Evo ovo. Znači, ovo je veća konsolidacija, ali evo ovde, znači, dole, gore, dole, gore, dole i nekako breakuje, znači, probije na dole, ali se vrati na retest ove zone, odnosno ajde ove linije, ali ponovo kažem to nije linija jedna, to će biti kao jedna cela zona ovde, vrati se na retest i evo ide na dole. E sad, ono što trebate da razumete je da ne možete vi da očekujete zbog jedne ovakve formacije koju mi vidimo da će onda ode na dole do ovde. Znači, mi želimo da uhvatimo, odnosno ja kad tradujem, ja želim da uhvatim neki manji potez. Znači, ja želim da šanse budu na mojoj strani kada ulazim u trade i kada ulazim u trade računam tačno gde ulazim, gde mi je stop loss, gde mi je take profit. Ja se ne bavim, ne znam, position tradingom ili onaj swing trading. Swing trading je kada držite pozicije na par dana, nedelju, na primer, position trading je na par nedelja, meseci, to uglavnom rade na primjer neki fondovi ili znači neki veliki investitori koji ne vole neke fluktuacije u ceni ono na minut, to njih ne zanima. Tako da ja nisam neko ko vam to pokazuje, znači ne očekujem da cena dođe do ne znam gde dole, čak sigurno ne bi ostavio ceo trade, sigurno bi uzeo neki profit kad bi došao do ovde, na primjer, i da očekujem da ide na dole. Ovo je nešto gde može da se napravi onaj double bottom i da ode u suprotnom smeru. Tako da, ako bi ovde ušao u neki sell, pored uz neke potvrde, ja bi uzeo profit, na primjer, ovde negde. Koji je razlog? Pa razlog je taj što, još ako odemo na linijski grafikon, evo ovde je, znači, jedna zona, znači ne računajući ovo ovde jer se to nije desilo, ovde imamo jedan dodir, nekoliko dodira, ovde, znači puno dodira i ja bi tu negde gledao da izađe. Posebno, na primjer, ako bi ovde ušao sell, video bi tu neke formacije koje bi mi smetale, koje bi mi pokazivale da će ići na gore i onda bi sigurno izašao iz trade. Tako da, eto, to je bila poslednja, ja mislim, 4. formacija koju sam vam pokazao. Ovo je bilo neko opšte znanje o svim tim formacijama, tačno o tome kako ćemo stop loss, take profit, entry, kako bi ja to radio, o tome ćemo drugi neki put. Ovo je nešto opšte što trebate da znate. Pogledajte grafikone, pokušajte i vi sami da nađete nešto od ovoga, kada vam se oko navikne, to će biti mnogo lakše. Najbitnije je da
tražite da znate da identifikujete double bottom i double top i ove consolidation kutije. Znači kutije konsolidacije. Head and shoulders i flags, pennants, kako već, ne formiraju se toliko često, nije toliko lako da se identifikuju, tako da ja bi se više fokusirao na ova dva. To bi bilo to za ovu lekciju, pa se vidimo u sledećoj.